Agamemnonove priče. Venac Homoljske Petrije. Priča Desimira Milenovića. Pre nego što ju je milicioner doveo u prostoriju u kojoj ćemo da razgovaramo, upravnik Stipe Marušić onako uzgred reče: takvu zatvorenicu do sad nismo imali. Mirna, tiha i poslušna. Prosto je neverovatno da je učinila ono zbog čega je ovde. Nažalost, jeste. U rano jutro 5. oktobra 1984. godine Petrija Glišić, 30-godišnja domaćica iz homoljskog sela Selište, hicem iz lovačke puške usmrtila je 57-godišnjeg Radivoja Perića, zemljoradnika iz sela Suvi Do, nedaleko od Žagubice. Oslobađajući se nevenčanog muža tiranina, Petrija je zavila u crno i njegovu stariju i zakonitu ženu, 54-godišnju domaćicu Dragicu, sa kojom je punih 9 godina ravnopravno delila Radivojev krevet. Krivično veće petorice Okružnog suda u Požarevcu osudilo ju je 8. februara na 9 godina zatvora. Iz kućnog pritvora se preselila u zatvor. Na suđenju je rekla: onaj zatvor u njegovoj kući mi je bio teži. Radivoju sam bila i žena i robinja. Nisam ga ubila iz obesti. Morala sam. Više se nije moglo. Živela sam teško. Po ceo dan radim, a on me uveče tuče čime stigne. Lopatom, cepanicom, štapom, vilama. A ovi ožiljci na licu su od njegovih pesnica. Prisjećajući se onoga što je doživljavala i preživljavala u Radivojevoj kući, Petrija se trese. Zatim popravlja šarenu maramu u kojoj je bila i na suđenju, pa rubom briše oči. Nisam smela da odem od njega. Radivoje bi me ubio čim bi me našao. On je bio opasan čovek. Tukao je i Dragicu, a nisu bolje prolazile ni druge žene sa kojima je, pored nas dve, živeo. Mlada žena poče da prebira po mislima i odabira one koji se odnose na njen put u bračni harem bogatog Radivoja iz Suvog Dola. Rodila sam se i odrasla u sirotinji. Htela sam da učim, ali kad sam završila 7. razred, majka Ljuba kaže: žensko si, nije za tebe škola. Još malo pa ćeš da se zadevojčiš. Tate i ja ćemo momka da ti nađemo, da imamo zeta u kući. Imala sam 15 godina kada sam na vašaru u Žagubici upoznala Stojana Perića, mladića iz susednog sela Milatovca. Odmah mi se dopao, a i ja izgleda njemu. Na vašaru mi je kupio lepo, okruglo ogledalce. Posle vašara, Petrija i Stojan su se još nekoliko puta sreli, a onda je on otišao u vojsku. Dopisivali su se, a 1971. godine, kada se on vratio, Petrija je odlučila da se uda za njega. Godine 1972. rodila im se ćerka Biljana, a iduće Nadica. Stojanovi su bili bezemljaši. Nema para, a deci sve treba. Ono od nadnice taman za porez. Kod mojih u Selištu živjelo se nešto bolje, ali Stojan nije hteo da ode od svoje kuće. Bilo mi je mnogo teško. U toj muci sam upoznala Stanu Stojković, koji je 1973. godine u jednoj saobraćajnoj nesreći u Zaječaru poginuo muž Vitomir. Kasnije je upoznala jednog starijeg čoveka iz susednog sela Suvog Dola. Svašta je donosio u kuću, a i njive je orao traktorom. Mi smo gotovo vršnjakinje, pa smo se posećivale kada taj čovek nije bio u njenoj kući. Često je tukao, ali ja sam to saznala kad je već bilo kasno. Bio je to sada pokojni Radivoje Perić. Radivoje je, iznosili su svedoci, važio u Suvom Dolu kao zavodnik. Uvek je tu i u obližnjim selima imao po nekoliko ljubavnica. Bile su to uglavnom mlađe žene koje je obasipao poklonima. Bogat čovek i gazda od starine, kako su o njemu govorili Suvodolci, fićom je obilazio svoj pašaluk i usput tražio nove ljubavnice. Što se nije moglo milom, seoski Đilkoš Radivoje je uzimao silom, pa je tako zbog jednog silovanja zaradio i zatvor. Birao je mlađe, pa je u susednom selu Milatovcu zaveo izvesnu Stanu Donkinu, ćerku svog vršnjaka. Bilo je to 1974. godine. Roditelji Stane Donkine su se usprotivili i otvoreno mu rekli:
Sramota bre, Radivoje, star si čovek, a navalio si nam na dete. On, posle toga, više nije smeo kod nje u kuću, nego su se sastajali u kući Stojana i Petrije Perić. Imali smo 2 kućice i njih dvoje su odlazili u onu drugu. Tako sam i ja bila u prilici da upoznam Radivoja. Predstavljao se kao velika dobričina, a donosio i poklone. Iz Suvog Dola je stizao kod nas u Milatovac svojim belim fićom. Ljudi su u takvim prilikama pitali kod koje li će noćas gazda Radivoje. Ja sam se smeškala. Znala sam da će kod nas, da bi se sastao sa Stanom Domkinom. U to vreme Petrinog muža Stojana je mučilo to što su neki njegovi vršnjaci već odlazili na rad u inostranstvo, a on nije imao novaca za put. Gazda Radivoje ga je tapšao po ramenu. Sinko bre, ima ovim mojim fićom ako treba da te odvezem i u Pariz. Znam ja tebe, pošten si. Vratit ćeš mi kad budeš imao. Stojanu je laknulo. Radivoje je bio bogat čovek. Dobro je i zarađivao, a nije imao velike troškove. Sa ženom Dragicom živio je sam. Dece nisu imali. Stojan nije ni sanjao da je Radivoje već bacio oko na mene. Preko Stane mi je poručivao da mu se sviđam i da bi voleo da se vidi sa mnom, ali onako, kad niko ne vidi. Mene je to ljutilo, pa sam obično odgovarala: kaži ti njemu da meni nisu potrebna 2 oca, a ako je njemu do švaleracije, neka sebi traži. Al, da budem iskrena, s njim nije bilo dosadno. Bio je veseljak. Kad na radiju zasvira kolo, a on zadene palce za kaiš, igra, pa kao bik lupne nogom o pod. Okno na prozoru se zatrese, a mi se smejemo. Govorio je da mladoj ženi ume da pogodi budućnost kad gleda u karte. Jednom kad je tako raširio karte, ja ga, kad niko ne čuje, upitah: možeš li ti da vidiš sa te tvoje karte da li ću ja sutra pre podne u Žagubicu sa vunom kod bojađije? Odmah je shvatio. Petrija desnom rukom očisti mrvicu sa suknje. Malo je bi neprijatno, a zatim, kao da nešto prelomi u sebi, čekao me je na ulazu u Žagubicu. A onda smo fićom otišli u šumicu pored vašarišta. Ja sam htjela da izađem iz kola, a on je rekao da možemo i unutra. Kada sam se popodne vratila kući, Stojan me upitao: sredili onu vunu, ženo? Nikad bolje, nasmejala sam se. Posle sam se malo trgla i upitala šta mi je trebalo da pored mladog muža budem sa starim čovekom. Te 1974. godine imala sam 20, a Radivoje 47 godina. Kao moj otac. Radivoje je sledećih meseci češće dolazi u Milatovac. Pored Stane imao je i Petriju. Kad je Stojan bio u kući, dovodio je u njegovu drugu kućicu Stanu, a kad nije, u zagrljaju mu je bila Petrija. Sada je Stojanu još češće govorio: da ideš bre što pre u Francusku da namlatiš pare. Pogledaj one što odoše, obogatili se. Meni je, kaže Petrija, pričao drugu priču. Ostavi bre tu sirotinju pa dođi kod mene. Ja ću sa Dragicom da raščicim, pa ćemo ti i ja onako, kako znamo. Ima kod dede da se nauživaš. A izvor je dobar, dubok. Volja ti pare, volja dukati. Sve Radivoje ima. Odgovaralo mi je to. Bila sam siromašna i kad je Stojan otišao u Francusku, a Radivoje mu je pozajmio 4000 dinara, vratila sam se kod mojih. Sad sam sa Radivojem mogla i javno da se sastajem. On me je fićom vozio i kod prijatelja u susedna sela, a jednom smo išli čak i u Smederevo. Tamo mi je kupio gramofon i ploče. Petrija je iz kuće svog muža Stojana otišla 1975. godine. Baš je bilo vreme ogrtanja kukuruze. Jednu ćerku sam ostavila, a drugu povela, a bila sam i trudna. Radivoje je mislio da je dete njegovo, a ja sam bila sigurna da je Stojanov. Roditelji su me grdili. Majka je govorila: nesrećnice, on sačuva svoju ženu, a ti uništi svoj brak. Prebacivao mi je otac: de bre nađe tu staru ucibatinu, pa još i ženu ima. Prenela sam to Radivoju. Posle onoga u fići na Žagubičkom vašarištu, ja kao da sam postala njegova svojina. Tada mi je rekao: nemo bre, Petrio, da ti se neki drugi nakači. Dušu ima da ti ubijem. Ja nikog drugog nisam ni htela, a od Radivoja nisam ni smela. Pa ipak tu godinu ću pamtiti dok sam živa.
Tada mi je već došlo u glavu da sam pogrešila, pa sam htjela nešto da ispravim. Radivoje, rekla sam mu, ako ti nešto ozbiljno misliš, onda da prvo oteraš ženu. Ti ćeš, odgovorio mi je, da dođeš kod mene, a posle ćemo sa Dragicom lako. Zavrtila sam glavom i začuđenog upitala, šta će bre Radivoje svet da kaže kad čuje da u kući imaš 2 žene? Ošinuo me pogledom i odgovorio, ima da bude onako kako mora. Petrija duboko uzdahnu. Sutradan je naoružan Banu u očevu kuću. Moj otac je sitan čovek, a Radivoje kao planina. Uplašila se i majka. Znala sam da neće da bude ništa dobro. Nekoliko dana pre toga u malom i pesnicom nije glavu otkinuo. Sad je rekao, kurva si ti Petrio. Ko ti pa to reče, pitam ga. Rekao mi ko mi je rekao, a ti sada pođeš. Moja 2-godišnja ćerka Nadica ostala je kod muža Stojana. Druga, Biljana, imala je 3 godine i bila je sa mnom. Uhvatila mi se za suknju i tužno gledala. Uplašila sam se za nju, pa sam ocu i majci, da bi ih smirila, rekla, ja ću da pođem, pa šta bude. Oni su počeli da me grde, a Radio je već strpao u torbu sve što mi je pre toga kupio. Uzeo je onaj gramofon i stalno je ponavljao, kurvo jedna, ne može to tako kod Radivoja. Mlada žena sastavi obrve i stavi ruku preko usta. Bio je neprijatno. Posle raširi ruke i malo ih podiše. Morala sam da krenem. Onako uplakana, sela sam na zadnje sedište Fiće. Prednje desno je ostavljao kod kuće. Ovako mu je bilo lakše kad unutra uvuče neku ženu, kao onda mene, na primjer. Bio je decembar 1975. godine. Na putu sretao smo mog zemljaka Stojadina Katranđića. Starijeg od mene 20 godina. Radivoje prikoči pa se okrenu prema meni. Ovome u lice da kažeš da si mu bila švalerka. Zatim otvori prozor i pozva čoveka. Stojadine, prevalih nekako preko jezika. Jer znaš da si svaki večer dolazio kod mene kad nije bilo Radivoja. Čovek razrogači oči. Pa ja te bre godinama nisam video. Petrija opet uzdahnu. Tada sam bila mlada, imala sam 21 godinu. On je bio snažan, imao je 48 godina i 115 kilograma. Reč nisam smela da kažem. Dragica mi je govorila, devojče, nisi ti s njim smela da imaš posla. Još ne znaš kako je on opasan čovek. To sam mogla da shvatim odmah po dolasku u njegovu kuću. Naredio mi je da se skinem i počeo da me bije nekom motkom svuda po telu, a onda izašao iz kuće. Ležala sam onako gola i uplakana. Posle nekog vremena Radivoje se vratio i doneo olovku i papir. De, da mi ovde ispišeš sve s kojima si živela. Samo sam s tobom, odgovorila sam mu. To neće da bude. Piši, šta čekaš? Uzeo je močugu, ja sam onda rekla, pa de Radivoje, ti me podsjeti. Eto, pod 1 piši onog Stojadina. Napisala sam. Dalje, naređivo je. Sledeći ti je onaj Krstivoje. Ali ja čoveka ne znam. Znam ga ja. Sad upiši nekog od onih tvojih Vlasi. Stavila sam na papir ime jednog daljeg rođaka. Sad opet jednog Srbina. Odavde iz Suvog Dola. Jovana, na primjer. Pa ni tog čoveka ne poznajem. Ko te pita da li ga poznaješ? Piši. I tako, navela sam 30-ak imena, a u decu mogu da se zakunem da ni s jednim od tih ljudi ništa nisam imala. Većinu nisam ni poznavala. Posle je onaj papir omotao u džep i rekao da mogu da se obučem. Zatim je ponudio stolicu i ispred mene stavio novi papir. Drž olovku i napiši da više nećeš ni sa kim da budeš. Ali ja to ne umem da sastavim. Ja ću da ti pričam, a ti piši. Ovaj dokument je takođe sačuvan i sudsko veće ga je dobilo od Radivojeve prve žene Dragice. Doslovno glasi: sporazumni dogovor, ugovor. Ja, Glišić Petrija, molim Radivoja Perića iz Suvoga Dola da pređe preko mojih dosadašnjih ljubavnih avantura, bluda, i obavezujem se da ukoliko od današnjeg dana, 8.12.1975. godine, izvršim bilo kakav blud, polni seksualni odnos, ljubavnu avanturu i tome slično, da ima pravo da izvrši nadamnom svako nasilje,
kvarenje ličnog opisa, kose, lica, tela, pa i same smrti. Pa molim svaki sud koji bude nadležan da mu sudi, da ga oslobodi od svake kazne, jer je to moja lična i poslednja želja, jer ga ja lično volim i molim i želim da ostane sa mnom u polnim odnosima i zaklinjem se na sve moguće zakletve da ću od današnjeg dana da mu budem u potpunosti verna, pošto sam ga do danas varala, što se može videti iz spiskova koje sam mu napisala i priznala dosadašnje neverstvo. Od danas mu se zaklinjem na potpunu i bezuslovnu vernost. Prihvatam ako on zahteva da se sa njim zarodim i ustanovimo potomstvo pod svim mogućim medicinskim analizama. To pišem iz razloga što između nas došlo do razilaženja mojom krivicom. Ukoliko bi me danas ostavio, ja bih izvršila samoubistvo. Pa zato i molim i želim i dajem sva moguća prava nadamnom. Glišić Petrija iz Selišta. Dok sedi u kožnoj fotelji zatvorske kancelarije, Petrija steže šake uz telo. Iste večeri, posle batina i pisanja, odveo me kod mojih u Selište. Nije hteo kolima, već smo 2 sata pešačili. U ruci je nosio batinu, a o ramenu karabin. Povremeno je zaustavljao, naslanjao karabin na moje rame i pucao. Ja sam stavljala šake na uši. Ostavio me pred dvorištem i rekao da sutra izađem kod jednog salaša. Od one pucnjave je odjekivala planina, pa je i ocu Radosavu bilo nešto sumnjevo. Dočekao me na kućnom pragu. Kud te je vodio? Pitao me, a ja sam plakala. Sutradan nisam izašla, pa je on uveče došao u naše dvorište i pucao iz pištolja. Preplašili smo se, pa mu je otac otvorio vrata. Što si je sinoć tukao? Pitao ga je. A Radivo je odgovorio, znam ja zašto. Sa mojom ćerkom od danas više ne smiješ ništa da imaš. Strahujući da Radivoje ne napravi neko zlo, pogledao sam stajala da kažem ocu da ćuti. Tada me on prvi put u životu ošamario. Radivoje mi je, kad sam ga ispratila, rekao, u petak sa bajle da budeš u Žagubici. Nemo da omaneš, jer će opet da radi to jaga. Uzdah se nekontrolisano ote iz Petrinih usta. Morala sam da odem. Već sam shvatila da je on spreman i da se sveti. Najviše sam se plašila da mi ne ubije dete. Bio je prek. Plane na svaku reč i što naumi, to učini. Sećam se, dok sam nosila ono 3. dete mog muža kojeg sam napustila, on navali pa hoće sa mnom da spava. Ja ga ubeđujem, molim da to ne čini, ali ništa nije vredelo. Kao da je bik, a ne čovek. Bila sam u 8. mesecu kad se dete rodilo mrtvo. Mislio je da je njegovo, pa je otišao u Žagubički sup da me prijavi da sam ga ubila. Srećom, moja majka Ljuba ga je odnela u miliciju da se uvere da je rođeno mrtvo. Petrija začuta pa nastavi. Ipak, to je još i bio nekakav život. Mučenje je za mene počelo tek kad sam otišla u njegovu kuću. Pre toga sam mu opet rekla, pusti ti mene bre, ima ženu. To će da sredimo, moja je briga. Od nje ću ja da se razvedem, pa ćemo nas dvoje zajedno da joj negde u našem dvorištu napravimo posebnu kuću. Žao mi je Dragice, celog života me slušala, a možda nam bude od koristi kad se naše dete rodi. Ona ima da ti bude ko sve krva. Sve će to Radivoje da sredi kako valja. Ja sam uverovala. Krajem prošlog i početkom ovog veka u homoljskim selima je bilo više domaćina koji su imali po 2 žene. Ako prva nije mogla da rađa, muž bi uz njeno odobrenje dovodio u kuću i drugu, mlađu. Radivoje Perić je oživeo taj stari običaj. Godine 1975. kao 48-godišnjak doveo je u svoju kuću 21-godišnju Petriju Glišić, pored 45-godišnje žene Dragice, i sve do 5. oktobra 1984. godine i sa jednom i sa drugom, kako je to zabeleženo i u sudskim spisima, redovno obavljao bračne dužnosti. U tim spisima još stoji i izjava starije Dragice. Petrija je došla u našu kuću 1975. Ja sam baš bila na bunaru kad su izašli s Fiće. Ona je išla napred, a on za njom. Dragice, rekao mi je, ovo je ona moja švalerka. Od sad će da živi u našoj kući. Pa dobro, odgovorila sam.
ako hoće da sluša. Sudija Petković ne izdrža. Pa zar pored tebe žive druga žena u kući? Nije mi bilo zgodno, ali eto, moralo se. Ja sam je posle prihvatila kao svoju ćerku i svi troje smo lepo živeli. Nas dvoje smo spavali u kuhinji, a Petrija u sobi. Događalo se da on u toku noći ode od mene kod Petrije u krevet, ali to se mene nije ticalo. To je bila njihova stvar. Petrija je na suđenju ovaj čudni brak ovako opisala. Mi smo uglavnom ljubavisali u polju i u staji. Ja sam se stalno nadala da će on da se razvede i da se sa mnom venča. Tukao me je često i za sitnicu pretio. Iz njegove kuće nisam smela. Jednom me je pred Dragicom skinuo golu i prebio. Nikud nisam smela sama. Samo sam jednom godišnje mogla do roditelja i to sa njim. Nas dve smo se uglavnom dobro slagali. Radile smo zajedno u polju i oko stoke. On je samo vozio traktor i igrao karte. U toj, nazovi ljubavi, nije bilo nekog naročitog reda. Radivo je prema svom ćefu spavao sa njom ili sa mnom, nastavlja Petrija. Pošto smo gore u planini Beljanici imali pojatu sa krevetom, ja sam najčešće s njim tamo spavala, a Dragica u selu. Ali nije on spavao samo s nama. Imao je još jednu u Žagubici, po jednu u selu pored. Obrađivao im je imanja traktorom, noćeo kod njih, a išao je i s nekim drugim ženama. Nije da bome ni Dragici ni meni bilo svejedno, ali šta se tu moglo? Takav je on muškarac bio. Petrija pokuša da sakrije osmeh, ali se prisjeti one večeri pred novu 1976. godinu, kada je prvi put zanoćila u Radivojevoj kući. Kada je on rekao da je vreme da se legne, ja sam se upitala koje li će sada u koji krevet. Uplašila sam se da nam ne naredi da odemo u isti, a on da bude između nas. Srećom, Dragici je rekao da ostane u kuhinji, a meni pokazao vrata druge sobe. Ja sam u prvih godina, kada je bio bolje raspoložen, govorila da ovako više ne mogu, da on mora da raščisti sa Dragicom, ali sam uvek dobijala odgovor da za sve ima vremena. Posle, kad su godine odmakle, više ništa i nisam smela da kažem. Ljudi su već čuli da Radivo ima dve žene, smejali su se, gledali za nama, a ja sam saginjala glavu, računajući da će jednog dana on ipak biti samo moj muž. A on je stalno pretio da slučajno ne pokušam neku da pobegnem od njega. U martu 1976. godine, samo nekoliko meseci posle mog dolaska u njegovu kuću, naterao me da napišem još jednu pismenu izjavu. On mi je izdiktirao. Ovaj papir, istrgnut iz đačke sveske, nađen je u zaostavštini pokojnog Radivoja i na njemu je Petrinom rukom ispisano ono što je on govorio. Ja, Petrija Perić, rođena Glišić iz selišta, zvanično sam započela vanbračni život sa Radivojem Perićem iz Suvog Dola, danas dana 22.3.1976. godine. Za tačnost kunem se moralno i materijalno. U slučaju našeg razilaska ne tražimo nikakvu naknadu za nezakonito obogaćenje, jer sam ja njega molila da me prihvati u njegovu bračnu zajednicu, pošto sam kod mojih bila izložena raznim maltretiranjima, pa čak i neograničenom bludu, za koji sam uvidela da me vodi u beskraj poniženja. Petrija Perić, rođena Glišić. Pored toga što se plašio da ne odem od njega, on je strahovao i da mu posle toga preko suda ne tražim imovinu. A iskreno, ja sam radi tog njegovog bogatstva i krenula za njim. Računala sam da će i meni i deci da bude bolje nego u onoj sirotinji kod muža Stojana. Moja deca su majka dve ostavljene devojčice, sada 13-godišnje Biljane i 12-godišnje Nadice, šakama pokri lice. Kad se malo smirila, nastavila je svoju ispovest. Nadica je sada u 5. razredu, a ja to moje dete nisam videla još od onog dana kad je pošla u školu. Nikud me Radivoj nije puštao. Prvih 5 godina nije mi dozvoljavao da idem čak ni kod mojih u selište, a posle mi je to omogućavao samo jednom godišnje. I tada bi sa nama išli Dragica. Moj otac i mati su se hvatali za glavu, a za njega je to bilo nešto najnormalnije. Kod mojih bi pustio neko kolo na gramofonu, a onda bi meni i Dragicu pozvao da igramo. Obe bi nas zagrlio, pa bi se onako šepurio. Moj tata bi mu tada obično rekao,
Bre, Radivoje, nije ti dobro to što radiš. Pojma ti nema šta je dobro, odgovorio bi mu. I tata bi zaćutao. Petrija rukavom obrisa suze pa nastavi. A jednom je u goste došla sestra sa mužem. Tad je i poslednji put bila jer mi je pred Radivojem rekla: Petrio, pitaće te starost gde ti je bila mladost. On se naljutio, a često se ljutio i onda me tukao, čime stigne. Kad bi to činio u kući, Dragica bi izlazila iz sobe. Ponekad me je i ona optuživala. A mi smo, u stvari, najviše bile zajedno. Radili smo sve poslove. On je uglavnom samo vozio traktor i kad bi mu se prohtelo, odlazio kod drugih žena. Ja sam retko kuvala, uglavnom je to radila Dragica. Znala je bolje, pa joj je Radivoje govorio da me uči, a ona nije htela. U stvari, nije me podnosila. Znala je da sam joj u kuću došla radi muža, ali nije mogla otvoreno ništa da mi prigovori, jer se plašila da ne kažem Radivoju. Ponekad je i nju tukao. Petri kao da bi milo kad ovo reče. Zatim ponovo poče o Radivojevim izletima. To što je imao i druge žene pored nas dve, baš i nije bilo nešto posebno, ali voleo je da se karta. Znao je da osvane u kafani. I kad bi dobio na kocki, on bi nas ujutro obe grlio i čašćavao, davao nam pare, a inače bio je velika cicija. Ali kad bi izgubio, onda se znalo. Ja sam dobijala batine. Zatvorenica iz Požarevačkog zatvora ovlaš pređe rukom preko obraza, kao da skriva ožiljke od njegovih pesnica. U zatvoru sam se prilično popravila. Kod Radivoja sam imala 44 kilograma, a kad sam mu došla u kuću, bila sam teška 66. Živela sam i radila kao robinja. Najteže poslove sam ja dobijala. On nije volao da radi, a Dragicu je štitio. Tovarila sam i istovarivala blokove za novu štalu, kopala, kosila. Volela sam i stoku, pa je u štali i oborima lane ostalo 10 krava i 40 svinja. Toga pre mene nije bilo. On je bio čovjek koji se mnogo negovao, uvek izbrijan i doteran, a meni i Dragici je kupovao najjeftiniju odeću i obuću. Hrane sam, ne mogu da se požalim, imala koliko mi volja, ali se događalo, koliko puta, da se tek u pola ručka Radivoje nečeg seti, pa mi onda kaže: Petrio, ruče do kraja, a kad završiš, podsjeti me da te malo propustim krošake. Kad bi se odobrovoljio, ja bi ga upitala: zašto me bre Radivoje prebi? On bi samo slegnuo ramenima i rekao: da znaš koji ti je muž. A opet, kažem, on je pred ljudima više bio muž Dragici. U prvih 5 godina nju je uglavnom vodio po slavama i svadbama, a ja sam ostajala kod kuće. Posle smo izlazili i utroje. Nas dve na zadnjem sedištu fiće, a on vozi. Kad smo hodali, on u sredini. Ljudi nas gledaju, čude se što ima 2 žene. A on misli da neko samo u mene gleda, pa me onako iz čista mira pretuče kad se vratimo kući. Mladoj ženi iz suvodolskog harema kao da bi lakše kad ispriča sledeće. Dobijao je, međutim, i on batine. Tukao se. Samo, ljudi su ga si plašili. Bio je naoružan, pa je i mene, ne znam zašto, naučio da rukujem puškom. To mu je, pokazalo se, u zoru 5. oktobra 1984. godine, bila životna greška. Radivoje je inače pre toga bio usuđivan zbog krađa i silovanja jedne žene. U ulozi svedokinje i oštećene, Dragica Perić na sudu rekla da je znala da njen Radivoje voli pomalo da švrlja, ali je uz sleganje ramena dodala: mene to nije interesovalo. Možda se nije bunila i zbog straha da, kao žena bez poroda, ne bude oterana iz kuće. Ja Petri samo mnogo zameram što ga je ubila. To nije smela da učini. Mogla je da ode iz naše kuće ako joj se nije sviđalo da živi onako kako smo nas 3 živeli. Petrija se nije usuđivala da ode, iako je život u Radivojevoj kući bio prepun poniženja. Mene je primoravao da ženama u selu govorim kako mi je kod njega mnogo lepo. Ja sam to i činila. A on me je u stvari maltretirao i nije mi dozvoljavao da viđam svoju decu. Nisam bila u prilici ni roditeljima da se požalim, jer me s njima nije ostavljao nasamo. Ako smo razgovarali na vlaškom, tražio je da mu odmah prevedem svaku reč koju izgovori. Samo nisam ga zbog toga ubila.
Petrija malo navuče svoju šarenu maramu na čelo. Stidela se posljednjeg poglavlja svog života u Radivojevom haremu. Bio je utorak, 4. oktobar 1984. godine. Žene u Suvom Dolu su po planini brale šipak, pa je i Dragica otišla i rekla da će zanoćiti u Pojati. Radivoje me je, čim smo večerali, pozvao u njihov krevet u kuhinji. Dođi de da te deda malo izmiluje. Na brzinu sam uklonila ono sa stola, pa sam mu se pridružila. Navalio je na mene kao da sam mu prvi put u krevetu. 4 puta smo te noći imali odnose. Bila sam umorna i jedva čekala da zaspim. Oko 3 sata posle ponoći predložio je da se volimo na jedan način kako dotad nikad nismo. Preplašila sam se. Rekla sam, to neću. A on je uzeo pušku i rekao, odluči se dok ja malo dremnem. Kad se probudi, znala sam da će pokušati ono isto. Taj uvek učini ono što je naumio. Čvrsto je zaspao i ja sam tada rešila da ga ubijem. Dok sam mu pušku prinosila glavi, sećala sam se svih onih 10 godina provedenih s njim. Čak i onih dugih večeri kada je sa Dragicom zagrinjen ležao u krevetu, a ja sedela pored njih na stolici i buljila u televizor. Setila sam se i hladnih zima u mojoj sobi u kojoj nikad nije založena vatra, uništenog detinjstva moje dece, ojađenih roditelja, podsmeha ljudi. Tada sam povukla oros. Petrija Glišić, 30-godišnja domaćica, ubila je iz lovačke puške svog 57-godišnjeg muža Radivoja Perića. Hitac je odjeknuo u rano jutro posle burne noći ispunjene nežnostima, a u vreme kada je Radivojeva starija žena, 54-godišnja Dragica, bila kod stoke na Pojati. Čim je odjeknuo pucanj, kao bez glave sam pojurila na vrata i strčala u selište. Strahovala sam da se ipak ne pridigne, da me ne stigne. Majka je baš bila ustala kada sam ušla u kuću. Rekla sam šta sam učinila, a ona mi je odgovorila da je odmah trebalo da skočimo u bunar. Zamislila sam se, shvatila sam da sam učinila nešto strašno, pa sam htela sebi nekako da prekratim život. Ali setila sam se dece. Ona su u stvari sve što sam u ovom životu stekla. Nažalost, već sam zaboravila kad sam ih posljednji put videla. Nije trebalo to da učinim, ali drugačije nisam mogla Radivoja da se rešim. Tokom suđenja, Petrija gotovo da nije prestala da plače. To nije bila maska, već suze polupismene seljanke koja je, bežeći od svoje sirotinje, naivno uletela u Radivojevu mrežu. Iz nje je pobegla na najgori način. Njen branilac, požarevački advokat Dragan Popović, govoreći o Petriji ono što ona inače nije mogla ni umela o sebi da kaže, između ostalog je rekao: njena sličnost sa junakinjom romana Dragoslava Mihajlovića nije samo u imenu. Njegova i ova ovde Petrija imaju i slične teške sudbine. Ali ostavimo po strani Petriju iz literature. Život ove žene sa optuženičke klupe je bio mnogo suroviji. U kući pokojnog Radivoja živela je kao zatvorenica, kao robinja. Uz njegovu prvu, 24 godine stariju ženu Dragicu, služila mu je za teške radove u polju i zadovoljavanje seksualne pohote. Krivično veće petorice Okružnog suda u Požarevcu, kojim je predsedavao sudija Radomir Petković, 1985. godine osudilo je Petriju na 9 godina zatvora. Sudeći prema završnoj reči, zamenik okružnog javnog tužioca Ratomir Stojadinović nije ni tražio neku strožiju kaznu. Petrija je svoju kaznu prihvatila dostojanstveno i bez protivljenja. Možda će Biljana ili Nadica uskoro doći ovamo da me vide. Radujem se kad na to pomislim, a plašim se da neću znati šta da im kažem. Ni sada, ni kad odrastu. Ovih 9 godina će brzo proći. Lakše mi je ovde nego kod Radivoja. Vreme odobreno za razgovor sa Petrijom je isteklo. Milicioner je odvodi u zatvorsku sobu, a izvan zatvorskih zidina, na požarevačkim ulicama ljudi žure. Deca se igraju, život teče.
Petrijin je stao, odavno i na pogrešnom kolosiku. Ali kad prođe 9 godina, ona će imati priliku da ispravi sve svoje greške i da počne život iz početka.